Ćao društvo, ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. A sada, idemo na video. Ok ljudi moji, danas igramo neku igricu sa bubama. Znači ovo je Roblox igrica, ali u pitanju su neke bube. Tako da, kao što vidite, ja sam bubama. Joj, fujčina, oh my god, odvratno. Ono što možda ne znate o meni, ja ne volim bube, žmigavce ili nikakve takve životinje. Znači, bukvalno odvratno. Tako da, iskreno da vam kažem, meni je ovo odvratno, znači ne znam šta ja, oh my god, fujčina je, približavajte mi se, molim vas, znači odvratno, fuj, znači naježi, odvratno, ne prati me, vidi na šta ličiš bre, odvratno, odvratno, fujčina, brate, znači. Mene ovo plaši, zato što ne volim bube, pogotovo ne neke crne bube. Znači sve, samo nemoj mi neke crnu bubu, da sad vidim neku crnu bubu, bukvalno ću da vrisnem i završit ću sa videom odmah. Znači ne volim, ne podnosim bube, ne podnosim zmije, ne podnosim bilo šta što je onako, što se gmiže, što hoda onako čudno, znači odvratno. Ali hvala Bogu, ja sam slatka bubamara. Bubamara se naravno ne plašim, zato što su bubamare slatke. Tako da vidite, znači igrica je bukvalno znala da sam ja slatka ko bubamara i odlučili su da ja budem bubamara, tako da hvala igrici. Poenta je da skupljamo ovo voće, zato što kao, joj fujčina, šta sam ja? Daj, ovo, jer ovo neki leptir, joj, valjda je ovo neki leptir, joj gospode bože, ne, ovo je neka muva, joj majko moja. Uglavnom, znači ne volim čak ni muve, znači, mislim, dobro, muve mi nisu toliko strašne, nego su iritantne. I joj, fuj, šta je ona, oh my god, beži od mene, fuj, odvr, joj, brate, odle, fuj. Znači, ovo mi je prava horror igrica, brate, još, zamislite sad nešto da mi tu odle, da mi poleti nešto, znači, fuj. Ok, iskreno, joj, fuj, beži od mene. Znači sad me je mnogo strah da me ljudi prate, iskreno, znači nikad me u životu nije bilo strah da me ljudi prate, ali sad me je strah. Joj fujčina, šta je ovo, joj, jer ovo smrdi buba. Ovo je odvratno, majko moja, ne mogu s ovim. Znači ova igrica jeste lepa, ali je odvratna zato što moram da budem buba, ja ne volim da sam buba. E, vidite tamo neka bubamara. Falling Tiles. Accept, ok, izgleda da imamo neke mini igrice, oh my god, to je tako cool, pazite, imamo mini igrice, wow. Do sad nisam rekao ništa lepo o ovoj igrici, tako da, mislim, igrica je slatka, lepo, lep koncept, lepo je ovo što možemo kao da skupljamo ove voći, da budemo neke nove bube. Mislim, za vas koji volite bube, ovo je sigurno zabavno. Oh my god, ovo je ona igrica, brate, ona što padamo. Oh my god, okay. Oh my god, kako je ovo zabavno, pogledajte, imamo mini igrice. Oh my god, okay. Uglavnom, vidite, svi smo bubamare, hvala Bogu, niko nije neka ružna. Ne, buba, ne. Oh my god, kako si pametan, brate, znači, oh my god. Jesam ja pobedio? Nisam ja pobedio. Ok, kako god. Ili smrdi buba, ili neki skakavac, nešto od toga jeste. Aha, vidite ovdje, green hempitera. Dobro, imam green hempiteru, onda imam yellow hempitera, silver latatire, nikad čuo za jave bube, tako da nemam pojma. Jaj, okej, šta je ovo, jer ovo neka kao neka nova vrsta bubamari ili nešto, tako nemam pojma. Uglavnom, izgleda veoma čudno. Ali dobro, nije baš toliko strašna, mislim onako, ali nije baš mnogo strašna. Mislim, zamislite da dobijem pauka, znači paukova se najviše ploče, znači pauk, gospode, mislim i pauk i crne bube, fuj. The Hollow Cave, okej, ajde idemo ovdje, šta je ovo? Neka jazbina. Joj, fuj, šta je ovo, odvratno, bljak. Ok, vidite neki poklon za ček, beži od mene, fuj, beži od mene. Odvratno, znači napadaju me, bežite od mene. Toliko sam se naježio da mi je sad bukvalno hladno, znači sad mi je hladno, odvratno, znači odvratno, bukvalno odvratno. Ali dobro, nije za sve ova igrica odvrtna, neko misli da je ova igrica veoma cool, mislim, okej, igrica je cool, samo da nema buba. Fuj, šta je ono, beži od mene, fuj, oh my god. Ja ne znam kakve su ovo bube, znači ako ove bube stvarno postoje u pravom životu, ne dao Bog da ih vidim, znači ne dao Bog da ih vidim, znači sve samo da ih ne vidim, znači, joj, fuj, beži od mene, fuj. Ok, imamo novu igricu, mini igricu, tako da čekam da vidim kakva je ova mini igrica. Ona prošla je bila zabavna, mada malo teška, ali dobro, nema veze. Mrš, fuj, paukovi, odvratno, znači pogledajte, ja sam kao neki kostur pauk, nemam pojma šta je ovo, znači fujčina, brate, fuj.
Ok, ubio sam jednog, reši. Ne, ubili su oni mene sad. Ok, sad su oni mene ubili. Uvidite, ja sam level 10, joj fujčina, ok, kako je ova buba, ju vidite na što liči, gospode. Znači, ja se nadam da ovakve bube stvarno ne postoje, nego da je ovo kao samo igrici. Zato što ako ovo stvarno postoji, ovo je odvratno. Zašto ne mogu da budem neki leptir, brate, neki leptir, to je lepo, ili da sam ostao lepo buba Mara. Zašto moram da budem ovako neka odvratna buba, ne znam ni šta je ovo, bukvalno ne znam ni koja je ovo buba, ni ja se ne razumem u bube. Znači, ne znam, znači znam samo za buba Mara. Leptire i to je to i paukove, ne to bog da budem pauk, znači, ali znate šta je fora, niko me ne prati, znači bukvalno bi se uplašio da me neko prati, znači samo bi u ovom videu vrištao, ajde, ne, meni ne smeta što me prate, nego što bube, brate, bube, znači bube me prate, fuj, znači ne do bog. Ali ljudi, kad bi morao da biram koja bi životinja bio, iskreno, mislim ne životinja, nego buba, ovako neka vrsta bube, ja bi iskreno volio da budem mrav. A zašto bi volio da budem mrav? Zato što iskreno mravi su onako mali, sićušni, prosto ih ne vidite da li su ružni ili nisu ružni, tako da ja bi iskreno volio da budem mrav. Ali sve ovo što mogu da im vidim, malo više noge ili oči da im vidim, bukvalno beži od mene dalje, znači pogledajte ovaj skakavac, znači fujčina skakavac, ne do bog nikome, znači da vidim skakavca u životu, poludo bi odmah. Mislim, dobro, sad se pravim kao da nikad u životu nisam video skakavca, video sam skakavca, ne znam, dva puta možda, jednom, ne znam, ali uglavnom da, video sam skakavca i nisam se lepo pravio, sve vam kažem. Ok, evo je opet ova igrica, tako da, ok, sada ću ovog puta ću da pobedim, tako da bežite od mene, beži, oh my god, ok, nebitno, oh my god. O, eto, pao sam. Oh my god. Okej, crko sam. Winner Frost Dog 1, 2, 3, 2, 1. Marš, Winner Frost Dog 1, 2, 3, 1. Marš, tamo. On će da pobedi, gospod Boži. Ja sam trebao da pobedim iskreno. Ja sam najbolji ovdje, ali dobro, kako god, nebitno. Vidite šta je ovo. Ja, ovo je neki poklon, ali vidite koliko ja trebam ovo da uništim. Pogledajte koliko mi treba da uništim ovo. Nemo šansi ovo da uništim. Ja ću samo da, evo vidite, sad sam novi level. E tako. Dobro, znači, iskreno vam kažem, ova igrica jeste zabavna, malo je strašna za vas, za mene, na primjer, ili za vas koji ne volite bube, malo jeste strašno, ali dobro, moramo da se naviknemo, ja se i dalje ježim kada vidim druge bube, znači, sad se ne ježim toliko kada vidim sebe, ali kada vidim druge bube, meni apsolutno nije dobro, tako da, odvratno, brate. Joj, vidite što su slatki ovi stikeri, oh my god, vidite, joj, ovo je preslatko, vidite ovaj kuc, hoću da kupim ovu kuc, ok, ne znam šta sam sad kupio, ali nebitno. Joj, ne, evo neka buba me prati, joj, marš od mene bube jedne, marš tamo bubeš ti je jedne. Ok, oh my god, imam samo 333 života, znači bukvalno šta ću da crknem, znači sad ako me neko grize jedan put, bukvalno sam gotov, znači, oh my god. Prc mi lojka, crko sam, okej, mislio sam da ću da pobedim, ali ipak nisam uspio, okej, neki polar panda je pobedio, ma, polar panda, bež tamo, polar panda, ide tamo na severni pol, tamo, bože, paziti njega, polar panda, kako ti je ime ubilo se, znači, ne do bog nikom. Još nisam vidio ni jednog pauka. Tako da možda ovdje nema paukova, tako da fantastično, to je odlično, zato što, joj, šta je ovo, šta sam ja ovo, koja je ovo buba uopšte, pito, okej, ja ne znam za bube, tako da ne razumim se uopšte u bube, možda vi koji, eto, možda vi volite bube, pa znate šta, ono kao bube, a ja ne, joj, vidite kako je slatko, vidite ove stikere, ovi stikere su bukvalno preslatki, znači preslatko. Znači što se zove Little Lake, pa dobro, nije baš malo, vidite koliko ovdje ima mesta, nije baš malo. Evo opet mini igrica, ovo su sve iste mini igrice, znači nema kao, ima samo dve mini igrice. Ok, evo je nova mini igrica, znate šta, sviđa mi se što u ovoj mini igrici, što smo svi bubamare, zato što bubamare uopšte nisu strašne. Ja sam već pao! Oooo, okej. Mislim da mi je dosta ovih buba, ne mogu više, znači uplašio sam se na maks. Tako da, jači sam od tebe, ma već bre, tamo vidi ti kakva si buba bre, ja sam veća buba od tebe, već tamo. Okej ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Moje današnje pitanje za vas je, kada bi morali da birate koja vrsta bube bi vi želili da budete? Eto, pišite mi u komentarima, naravno, ako želite da budete buba u Robloxu, link igrice je naravno u opisu ovog videa, tako da ne preporučujem vama koji se plašite buba.